Mnogi ljudi danas te podignu kredit pa su kao wow, pa digo sam pa ću da vraćam godinama pa će biti super pa ovo. A u stvari ne shvatate koliko ste, jel te da ne budem bezobrazan glupi. Koliko u stvari, da vidimo prvu stvar, u stvari banka i može da vam bude prijatelj kao pitanju da otvorite račun ili tako nešto, mislim, za takve stvari je dobro. Kredit? Ne daj Bože, što bi rekli, no way. Prvo, pa uvek ćeš 20-30% vratiti više, ako ne i 40%. A drugo, toliko skrivenih troškova ima, pa te ovaj obrazac 50 dinara, pa te ono još 500, pa te zatezna još 1000, pa još gomila druge gluposti. I naravno, da, kreditno sposobno. E da, kreditno sposobna osoba je još jedna velika laž, još jedna ogromna laž koju nam banke plasiraju, jer da, ta ista kreditno sposobna osoba bi mogla posle mesec, dva, tri, pet, godinu, dve, tri, da izgubi taj posao i banku baš briga. Pa šta ako si izgubio posao? Rata za kredit je toliko i ko te mrda. I to je ono što banka vidi. Znači da, prvo te navuku, prvo su slatkorečivi, divni, kao navodno beskamatni kredit i te gluposti. A da, beskamatni kredit, kako da ne, beskamatni postoji, ali daj mu za obrazac, daj mu za popunjavanje, daj mu za još neke gluposti. Uvek će oni da zarade. Znači, nema šanse oni da će nešto da budu fini, nežni, ne. Kod njih to ne postoji. Kod njih samo postoji prevara, obmana, pričamo o kreditu. Postoji prevara, postoji obmana, postoji laž, onda opet postoji prevara, opet postoji obmana i opet postoji laž i tako idemo u krug, pa se onda kredit refinansira, pa još više laži, pa nove laži, pa se produžuju periodi, pa se daju neki izmišljeni grace periodi, izmišljene gluposti. Znači, apsolutno, kad god vam bankarski službenik to pomene, nastupite samo sa onim ja tebi ne verujem, ti si lažov, ti si prevarant i poželjno nekad da budete malo i drski, jer sledeći put vas sigurno neće pitati. On mislim dobija platu za te kredite sve, ali njega teraju. Ali opet, nećeš i kraj priče, samo kažeš, ma znam ja te vaše laži, neću ja da padam na to, ovo. Mislim, ovako je banka i dobra stvar, ne kažeš, stvarno ne za neke stvari dobra stvar, ali kredit? Kredit je bre najveća laž u istoriji čovečanstva. I još jedna lažna priča o lažnom sigurnom poslu i lažnoj sigurnosti. Jer naravno kreditno sposobni su ljudi koji imaju, jel te, siguran posao. A to što nas freelancere trešuje da nemamo, pa hvala Bogu mi ne možemo da dižemo kredite i nikad ne bih u životu digao. Znači to može po meni da uradi samo jedna obična budala, neko koja zaista voli da pravi sam sebi probleme u životu i onda koje sled okolnosti? Svi drugi su krivi, stalno je nervozan, stalno je pod pritiskom, ne može da funkcioniše, ne može da spava. A ko te vrde, sine? Pa razmisli malo o tome šta si uradio, mislim. Zašto malo ne razmisliš o svojim akcijama, nego posle krivi ceo svet, posle besan, posle frustriran, posle nema mirnog spavanja? I ne treba da ima, kada si tako, kad si lakoveran i ne treba da ima. Pa sami krojimo svoju sudbinu, zar ne? Znači, kredit je najveća obmana, najveća laž i najveća prevara.